Ajde prvo da se vratimo na mlade. Ja ću da krenem od sebe. Znači, kad sam bio tinejdžer, to što sam 2 km od centar grada, a kilometar nisam imao asfalta i gazio blato, baš me nešto bilo briga. Onda sam seo u kola i opet mi nije bilo briga. Dok nisam dobio decu koja su morala u tom naselju da žive. Bez asfalta, bez igrališta, bez rasvete, bez parkova. I onda sam rekao, ja ću da živim ovde, idemo. I pokrenuli smo opet taj točak. Znači, ja se vraćam na sebe. Kad sam bio mlađi, mene to stvarno ne interesuje. Sad je problem kako da tu priču prenesemo na mlađe. Da se zainteresuju na vreme. I pogotovo na one koji su sa malom decom, koji su namerni da ostanu tu da žive. Kako funkcioniše grad i mesna zajednica? Kao jedna porodica. Znači, gradska uprava su roditelji, mesne zajednice su deca. Znači, deca moraju da traže od roditelja šta im treba. Da iskažu svoje potrebe. Tako moraju i mesne zajednice. Ne na neki vulgaran i dosadan i bezobrazan način kroz svađe za svest, postoji način na koji se to rešava. Kroz budžet, kroz razgovor sa ljudima, kroz jednostavno normalnu saradnju. Probat ćemo, znači, da okupimo mlade ljude, novu energiju, opet kažem, slede ti izbori skoro u svim mesnim zajednicama. Malo postoji zamor, evo ja kažem, 10 godine više, malo je mnogo za jednu takvu volontersku aktivnost. I ono što je bitno da, to što ste i vi rekli, niko neće da dođe da vam počisti vaše dvorište ako ga vi sami ne počistite. Niko neće da reši vaš problem ako ne zna za nje. Zato je bitno postojanje mesne zajednice. Ajmo da kažemo i problemi koji su trenutno aktuelni u naseljima koje gravitiraju u okviru mesne zajednice Nova Mala. Opet kažem, kod nas na svu sreću to su infrastrukturni problemi. Koje pokušavamo da rešimo i rešavamo po nečijem mišljenju sporo, bar zbog tih imovinskih odnosa. Ali rešit ćemo jedno. Rešit ćemo i kanal, rešit ćemo i, ali opet kažem, sve su tu kanal. Kanal je sad došlo i do toga da smo u generalni urbanistički plan Nišavska dolina, znači pre Pirota, ucrtali kanal Rogoz, koji je nama veoma problematičan, da se skrene i da se napravi kanal koji će svu bujičnu vodu da vodi u Nišu. I to će da bude rešeno. Nije sve do nas, nije sve do grada Pirota. Nešto i do Železnica Srbije, nešto i do eksproprijacije, znači do Republike, ali moramo mi da završimo taj projekat da bismo mogli kod Republike da intervenišemo, da rešimo taj za nas najveći projekat. I opet kažem, uglavnom su oni sezonski problemi. To su održavanje terena, održavanje kanala, javnih površina. Imamo malo probleme i sa saobraćajem. Znači, malo se tamo na periferiji i brzo vozi i loše se parkira, ali ide sve to, polako se jedno po jedno dovodi u red.